И поздравили, добро дошли в мой новый видео. В нашем видео сейчас само да трае 2 минута. За то, что... Марно, что вам признаю, имам тубу с воды. Значит, я сам сад тренутно на село, как что видите. И требам нечто да вам кажу. Значит, я сам буквам сам у себя, само и наша куча. И в остальной куче су там праздни, су имам неке праздники. Мислим, на неке излете, тако да кажем. И... Ja, kad sam spavala, sad to ću samo da stane. Tako ja imam baš tu, vidiš? Ok, izvinite, zbog toga sad ću ispod drveta da pričam. Znači, bukvalno, čula sam neke zvukove kao... Znači, i vidjela sam kao bijelu sjenku koja je prolazila kao ovako. I, znači, ja sam bila toliko istraumirana da... Wow! I da... Još nešto... Mislim da vidjela neku kući. I tamo, ono me izbezumljio, znači bukvalno. Sam vidjela to i tamo kod mene u kući. I prepala sam se, ali nisam snimila video bez toga. I da, ovo je kao jedan story time. Tako da, i tako taj duh. Mislim, bukvalno spavao samo u tamo sobi. I sad ću vam pokazati koja je to soba. Ok, znači to je bukvalno bilo ova soba, ali to je sad bilo. Mislim, bilo je kao gap. Ok, sad mogu normalno da pričam, nadam se, ok. I... Znači, ja sam spavala tu, mada vam sve dostava, tako da što kažem, tu je bilo krevet. I ja kako sam spavala, pula sam ovdje, ovako. Ovako da lagano ovako ide. I ovaj, i vidio sam ono kako sam jedan. Kada je bukvalno... Tako proleći. I znači možda da čujete nego. Svi spavaju pa zbog toga. I da, novaj video će biti samo kratak. To je to. Napravit ću i drugi dio odmah sutra. I u stvari bit će sutra vlog i onda drugi dio. To je bilo to.